Braćo i sestre, pomaže Bog, danas smo se spontano kupili iz nekoliko razloga. Najpre moram da kažem da smo svi svedoci šta se posebno u poslednjih godinu dana dešava ovde kod nas u Sirinićkoj župi. Kakve sve pritiske, kakvu svu nepravdu trpimo i bez obzira na to što smo unazad više od decenije kroz razne procese prihvatili određene okolnosti i dalje im smetamo. A smetamo im samo zato što smo Srbi. Zatvorili su nam privremeni organ i dan danas drže našu braću u pritvoru. Pokušavaju na različite načine da, sejući strah, učine to da mi napustimo ove prostore. A mi, kao što je i Magdalena rekla, želimo samo mir, želimo da živimo mirno, nikog ne ugrožavamo i želimo da, umesto da se okupljamo iz nesrećnih razloga, ipak živimo normalnim životom. Danas i ovde u Štrpcu, ali i u Gračanici, u Pomoravlju i na severu Kosova, okupili su se Srbi da poruče vrlo jasno, a to je da nećemo da trpimo institucionalno nasilje i da nećemo više da dozvolimo da nas pritiskaju. Gledajući u našu državu Srbiju, gledajući u naš Beograd, verujemo predsedniku Vučiću da će uspeti da sačuva mir. I svako ko misli da ono što je opasnost i ono što može da se desi na severu Kosova ne utiče na nas, grdno se vara. Sve što se loše desi na severu Kosova i te kako ima uticaj na život svakog od nas koji živi južno od Ibra, posebno u uslovima kojima se mi nalazimo. I zbog toga je važno da dignemo svoj glas i da poručimo da nećemo da dozvolimo da nas ugnjetavaju. Ja sam već nekoliko puta rekao da ukoliko se ne promeni odnos koji aktuelni režim u Prištini ima prema srpskom narodu, nema razloga da više Srbi budu u kosovskim institucijama. I ovo je poruka pre svega za predstavnike međunarodne zajednice koji trebaju da razume i da shvate da teror, institucionalno nasilje koje trpimo, nećemo da dozvolimo. Borit ćemo se demokratski na miran način. Koliko god nas Kurti predstavljao kriminalcima i ne znam kako nas još sve ne naziva, mora da zna da imamo snagu ogledanu u jedinstvu i zato svaki Srbin, bilo da živi južno ili severno, mora da digne svoj glas protiv zuluma, protiv nasilja, protiv svega onoga što danas aktualna vlada Kosova radi. Verujući da ćemo ipak prevazići ovu situaciju, kao što smo to činili u više navrata i protestom marta ove godine u Gračanici, kada smo šetnjom jasno poručili da smo protiv i da se borimo protiv institucionalnog nasilja, pokazali smo da mirnim i demokratskim sredstvima želimo da samo budemo svoji na svome, da ostanemo i opstanemo ovde. Nikog, ponavljam, nikog ne ugrožavajući. Zato, braćo i sestre, znajući koliko smo svi zajedno zabrinuti, važno je da danas odavde pošaljemo i poruku mira, i poruku jedinstva, i poruku podrške našim sunarodnicima koji se suočavaju sa velikim pritiscima ovih dana na severu, ali da pozovemo sve one koji su odgovorni za bezbednost i sigurnost i slobodu da urade svoj posao
i da utiču na one koji danas u Prištini donose jednostrane odluke da prestanu sa time. Još jednom zahvalnost što ste danas došli i poruka da ćemo nastaviti da se borimo demokratski, da se borimo za život, za opstanak, jer ništa važnije od toga nema.